projekti za motivisanje mladih da doprinose zaštiti životne sredine, zeleni pečat i zeleni aktivista dodeljene su najaktivnijim kancelarijama za mlade u Srbiji juče u Domu omladine i tim povodom sa mnom u studiju su Jelena Mihajlović, asistent na projektu i Vanja Rakić, koordinator Kancelarije za mlade iz Kruševca. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala što ste nas pozvali. Eto da krenemo uopšte od tog pitanja životne sredine i omladinske politike i povezivanja istog. Da li je to nova ideja ili ne? Pa mogu da kažem da jeste naš projekat Životna sredina u omladinskoj politici u Srbiji koji sprovodi Evropski omladinski centar u saradnji sa Centrom za ekonomiju, politiku, ekologiju i održivi razvoj i Srpskog centra za ekološka istraživanja. Dosta je pomogla Agencija za regionalni centar za ekologiju, kancelarija REC sa programom Sensa koja nas je podržala, a to je sve finansirala Agencija za međunarodni razvoj i saradnju SIDA. I mogu reći da je to nova ideja koju smo pokušali da sprovedemo, da omladinsku politiku i zaštitu životne sredine sistemski povežemo. Imali smo ideju da vidimo trenutno stanje, trenutna zastupljenost životne sredine u lokalnim akcionim planovima, tako da smo putem okruglih stolova, bilo ih je 11 po Srbiji, posjećivali gradove i u saradnji sa kancelarijama za mlade pokušavali da vidimo koliko su mladi zastupljeni u rešavanju lokalnih problema u svojoj zajednici. I upravo sam to htjela da pitam. Vanju, kakva je zastupljenost mladih u rešavanju problema životne sredine na lokalu? Pa, zanimljivo je kako vreme odmiče sve više mladih. Nekako od osnivanja Kancelarije za mlade u Kruševcu 2009. pa do sada broj, da kažemo, ekoloških aktivista se znatno povećao. To je, da kažemo, jedan od razloga zašto smo i osvojili nagradu, zato što su upravo mladi inicijatori tih nekih manjih ekoloških aktivnosti u našoj lokalnoj zajednici, ali ipak, kažemo, evo sada imamo inicijative gde oni sami pišu projekte, gde se recimo okupi učenički parlament, pa zatim zajedno napišu ekološki projekat i to stvarno funkcioniše u Kruševcu na jedan veoma lep način. Da. Ti si jedan od najboljih zelenih aktivista. Koliko ti znači ova nagrada? Pa u priličnoj meri, da budem iskren, od 149 kancelarija za mlade u Srbiji koliko funkcioniše, od 12 koliko se prijavilo za ovaj konkurs, stvarno znači da budemo prvi, da u ovako nekom za nas značajnom pionirskom projektu dobijemo prvi tu nagradu. Značajno u tom tehničkom smislu, pored te nagrade se dobije 1000 evra, tako da ćemo premiti kancelariju da mogu naši volonteri adekvatnije da koriste svoje slobodno vreme, tako da je stvarno odlična stvar što ovako nešto postoji, što daje motivaciju kancelarijama za mlade uopšte da se bavi pitanjem ekologije i zajedno sa tom nekom fuzijom omladinskog rada i omladinske politike, tako da to je stvarno jedna sjajna stvar. A šta misliš, šta je odlučilo? Da li ste vi možda dali najbolje preporuke, kako je Jelena već objasnila, koje će možda i ući u lokalne akcione planove? Pa, kod nas ono što je presudilo jeste, da kažemo, više aktera na lokalu koji su se uključili u rešavanje pitanja zaštite životne sredine. To je od ekološke kancelarije u Kruševcu, preko jakih organizacija civilnog društva, preko pojedinaca do Kancelarije za mlade i gradske uprave, prilično jaka umreženost i onda smo imali stvarno veliki broj aktivnosti, samo deo njih smo napisali u svojoj prijavi i isto tako minimum 3 puta godišnje imamo ekološke projekte u koje je uključena i Kancelarija za mlade, samim tim i mladi ljudi, tako da možda je to jedan od faktora koji je presudio svakako da mi budemo dobitnici prve nagrade. A koji su to ekološki problemi koje najpre treba rešiti u Kruševcu? Pa, kod nas da kažemo da nema nekih preteranih, onako baš sad od vitalnog značaja kao što su zagađenje reka, više to čišćenje divljih deponija, pitanje reciklaže, zato što evo trenutno se borimo da u zabavištima i u osnovnim školama se malo više pokrene pitanje reciklaže i da mladi od malih nogu već znaju šta znači reciklaža, šta znači kada neumereno trošimo vodu, energetske resurse, tako da u suštini da kažemo da ima manjih problema, radi se na rešavanju i to je sve zahvaljujući akterima na lokalu koji su se zajedno jedinili. Da, i da izvučem iz tvoje priče zaključak da nije teško mobilisati mlade u Kruševcu kada je pitanje ekologije. Pa zavisi uopšte od lokalne zajednice u kojoj živite, ali konkretno u Kruševcu nemamo preveliki problem sa time jer organizacije civilnog društva prilično dobro rade na tom pitanju i predstavljaju
to pitanje koje je stvarno značajno na jedan zabavan način. Tako da možda to privlači mlade da se time bave i trenutno imamo aktualan projekat koji se zove Sakupi smeće kad niko drugi neće, koji sprovodimo zajedno sa odredom izviđača Car Lazar i u tom projektu učestvuje 50 mladih. Tako da za svaku javnu akciju čišćenja, za svaku radionicu, ono što je nama kao glavni utisak je da se otprilike svih 50 pojavi, osim ukoliko nemaju da uče za neki test. Narednog dana. Jelena, podeljene su nagrade juče. Šta nas danas očekuje u Domu omladine Beograda? Danas je radni deo programa. Biće okrugli sto na kojem će naši učesnici, kod kojih smo već bili, okupili smo se i probat ćemo da preporuke koje su bili zaključci našeg projekta probamo da vidimo kako ćemo uneti u njihove lokalne planove buduće u vidu revizije. Želimo da čujemo njihove utiske, da jednostavno zaključimo. Mnogo je zaključaka juče pomenuto između ostalog i da nisu svi gradovi dovoljno razvijeni u ovom smislu, ali naš cilj jeste bio da se oni umreže. Putem našeg sajta Zeleni aktivista probali smo da oni dele svoje iskustva. Pa, na primjer, u Kruševcu gde je sjajna situacija, zatim u Beču gde je takođe zaista bila mrtva trka, što se kaže, i mi da smo imali mogućnosti više nagrada bi dodelili. Strašno je teško bilo odlučiti. Kažem da oni razmene iskustva kako da nešto što su oni uradili u svom gradu prenesu kod svojih kolega, jer slaba je komunikacija u raznim krajevima Srbije i nisu mladi upoznati šta rade njihove kolege. Danas ćemo sve njih postaviti još jednom za taj završni okrugli sto i ono što je najbitnije, mislim da ćemo ovu priču nastaviti za par meseci, da ćemo imati drugi krug aktivnosti i da će ove nagrade, ono što želimo da postanu tradicionalne. Danas nije mogla da bude s nama i Ena Horvat iz Sombora, koja je dobitnica nagrade Zeleni aktivista, i juče nam je prikazala prilog o deci iz Sombora, kako oni od najmanjih nogu, to je isto jedan od zaključaka, mora se čak iz vrtića raditi edukacija da bi se jednog dana stvarno dobila generacija ekološki osvešćenih građana. I ono što si ti spomenula kada je komunikacija između kancelarija za mlade u Srbiji, pitanje da to je jako važno, a da li vi zaista između sebe komunicirate i van ovakvih projekata? Kako to izgleda? Pa, moram da priznam da je prilično nezgodno. Iako Ministarstvo omladine i sporta stvarno daje sve od sebe kako bi se Kancelarija za mlade umrežila i trenutno se radi na osnivanju asocijacije Kancelarija za mlade, prosto nema previše prilika da predstavnici Kancelarija i mladi sednu zajedno iz različitih krajeva Srbije i razgovaraju o nekoj. Ili je vrlo specifična tema u pitanju, tako da kažemo da nemate razmene iskustva, a mlade je to stvarno preko potrebno. A mislite da nemate nešto zajedničko zbog čega bi trebalo da se sastanete? Da, svakako da postoje, ali kažem da ne... Da su specifične sredine u pitanju, na to sam mislila. Da, samo kažem da nema možda dovoljno prilika tokom godine da sednemo, sastanemo se i pričamo o bilo koje temi, a to je stvarno, shvatamo da je to nama baš važno. A da li svi predstavnici Kancelarije za mlade u Srbiji dele to tvoje mišljenje? Kakav je tvoj utisak? Da li postoji potreba zapravo da se organizuje jedna bolja mreža Kancelarija za mlade u Srbiji? Pa da, postoji, zato se ovo trenutno radi. Kao što sam pomenuo na osnivanju asocijacije Kancelarije za mlade, baš iz tog razloga kako bi informacije tekle bolje, kako bi smo imali veći uvid u to šta rade susedne kancelarije, pa možda da neku dobru ideju pozajmimo od susedne Kancelarije za mlade i vidimo šta je u stvari primenjivo od svega toga u našoj lokalnoj zajednici, tako da... Što bi vam uštedilo mnogo vremena, možda i sredstava. Rekla si, Jelena, da će se na neki način nastaviti ovaj projekat. Šta to konkretno znači? Pa to konkretno znači da sada kada smo utvrdili da mnogo mora da se radi sa edukacijom, sa povećanjem intenziteta komunikacije između lokalne samouprave i mladih, želeli smo da aktivnosti proširimo na konkretnu edukaciju na lokalu. To bi bilo recimo možda za nekih par meseci, da jednostavno pokušamo da više radimo na terenu, da vidimo kakva je situacija konkretnih ekoloških problema u svakoj zajednici. Ono što je jako bitno, htjela sam da se nadovežem na Vanju, kad ste malo pre pitali šta je presudilo, želim da istaknem, ovi 100
stolovi su u nekim gradovima bili prilika, verovali i ne, da se akteri jedne zajednice, jednog grada, opštine prvi put zapravo možda čak i upoznaju. Na nekim stolovima su oni jednostavno videli da postoje i saznali gde su kancelarije i kako da se obrate i jednostavno zaključak je da ovo je preko potrebno da ovakvih skupova i razgovora bude sve više, pa se mi nadamo u tom. I da je projekat imao višestruki doprinos. Da, pre svega. Vanja, čestitam ti na nagradi. Oboma hvala na izdvojenom vremenu i naravno nadamo se da će biti novih rezultata, novih nagrada, zašto ne, i da ćete nam doći nekim lepim povodom ponovo. Hvala još jednom. Hvala vam.